Dobro jutro i tebi, Nataša. Divno vreme. Dobro jutro, Bojana, i tebi, naravno, gostima u studiju, ali i svim gledalcima Uranka. Lepo vreme ovde u Neakalikratiji u Grčkoj, zaista divno. I moram reći, mnogo mirnije nego u Ljubovi. Pravi odmor, ali dakle, svi oni koji žele da odmaraju mogu ovde. Aktivan odmor ipak za Srbiju, čini mi se. Da, pa potpuno je različito, kao što kažeš. Evo, Nataša, koliko si već tu, šest ili sedam dana, imali smo uključenje kada si prelazila Evzoni granicu, tada si nam i donela informacije da zapravo Evzoni nije otvoren 24 sata u oba pravca, već samo ukoliko se, kada se vraćate iz Grčke. Kakva je situacija tu? Kakve su cene? Kakve su mere na snazi? Ima li gužve? Šta je ono onako novinarski što si primetila, što možeš da nam preneseš kao utisak? Pa evo, mislim da kažem, sad se javljam i kao gledalac reportera, ali naravno i kao novinar, ništa ne može da nam promakne. Malo smo ovih dana naravno i šetali po ovom delu Grčke, nismo stacionirani samo u Neakalikratiji. Ali ajde da krenemo od Neakalikratije, nema velike gužve, mogu reći, i to je negde utisak i ovde lokalaca, da tako kažemo, Grka koji ovde žive i rade, dakle primetne su zaista manji broj turista nego ranijih godina, opet više nego prošle, ali opet nije to. Što se tiče cena, ja ne znam kako je bilo prošle godine, s obzirom da nisam bila u Grčkoj prošle godine, ali frape, kafe grčke su oko 4-4,5 evra, pivo na plaži je 5 evra. Ako hoćete nešto da pojedete u baru na plaži, to je negde između 6 i 8 evra. Dakle, neki burger ili giros na plaži, otprilike su te cene. A giros, popularno jelo, naravno, na kiosku ili u nekoj radnji koja prodaje giros, je oko 3 evra i 30 centi. Što se tiče mera, ne vidim da ovde ima nekih mera u smislu epidemioloških mera poštovanja. Dakle, maske skoro da niko ne nosi, na plaži naravno niko, u barovima i kafićima ne nose, jedino konobari, to moram da kažem, inače turisti, dakle, ne nose uglavnom maske. Obavezne su za ulazak u markete, velike markete koji ovde postoje u ovom mestu. I čini mi se da su svi opušteni nekako. Nema se taj utisak povećanja broja zaraženih u Grčkoj, bar ne u ovom delu Grčke, kažem, u Neakalikratiji. Dakle, osim konobara sa maskama, ništa ne liči na pandemiju. Otprilike, tako. Ništa ne podseća na pandemiju. Dobro, pa ove cene koje si pobrala, pa prilično je skupo. 4 evra kafa, ali tako, šta si... Tako je, pa da, u odnosu na 2019. kada sam ja poslednji put bila, jeste porast, zaista. Dakle, ne znam kako je prošle godine bilo u vreme korone, da li uopšte bilo gostiju i kakva je situacija bila, bilo je, znamo. Ali 4-4,5 evra frape ili kafa latte... Nije baš jeftino, ali uz to dobije ti ležaljke, to moram da napomenem. E, pa to je sad već druga priča, menja sliku. Da, mislila sam samo ako je kafa, ali ako je sto i ležaljka, to nije loše. A koliko vremena ti si išla kolima, koliko vremena ti je bilo potrebno da stigneš na odredište? Pa sa sve onim čekanjem na granici i na Makedonskoj i na ulazku u Grčku, što je bilo negde oko sat i po do dva, čini mi se, tako smo čekali, mi smo stigli negde za oko 7-8 sati, čini mi se, iz Kragujevca do ovde, do Neakalikratije, što je 40 km od Soluna. E, znaš šta sam još želala da te pitam? Kako izgleda ta besplatna putarina u Severnoj Makedoniji? Kada se prolazi, šta, dignu samo rampu, kako to izgleda? I to je odlična stvar, stvarno moram da kažem, i vidim da su zaista naši turisti oduševljeni tim gestom i svima to znači, ima da nije nešto skupa putarina kroz Makedoniju, ali zaista znači, vi na prvoj naplatnoj rampi, znači u Makedoniji, dobijete od radnika na putarini tu jednu karticu i onda samo nju provlačite i posebno mesto piše, znači gore, da je to gde možete proći, svi oni koji imaju karticu, znači prolaze na to naplatno mesto, provuku karticu i idu dalje bez ikakvih zastoja i problema. Ajde negde i mi da imamo taj privilegovani red prilikom putovanja. Dobro, Nataša, mnogo ti hvala na uključenju, znači nam sve ove informacije, znači svim onima koji će se uputiti u Grčku. Želim ti lepo vreme. Kad nam se vraćaš? Pa već od ponedeljka smo u Kragujevcu i javljamo se naravno iz Kragujevca. Dobro, nadam se da ćeš uhvatiti još koju nedelju kasnije, makar tamo. Evo samo za kraj da možete da pogledate kako izgleda plaža. Ajde da vidimo.
nema, rekoh na početku, ljubovi veća gužva nego u nekalikrati. Evo, možete da pogledate malo. Mislim da se ja sklonim pa da se vidi. Znači, nema gužve, plaže su prostrane. Eto, ljudi uživaju, mada možda još i rano. 10:10 je ovde u Grčkoj. Odmaraju turisti. Dobro, s obzirom da su ljudi na odmoru, već bi trebalo da su puno. Pa lepo, taman koliko treba za odmor. Hvala ti još jednom. Baš tako. Evo, čuli smo našu koleginicu iz Grčke. Malo smo se iznenadili cenama, ali je rekla da su uključene i ležaljke. Tako je, pa ja sam pretpostavio. To su visoke cene za kafiće, restorane. Dakle, prosečna cena kafe, odnosno frapea, je negde oko 2,5 evra. Pa da, i vi ste se sad skoro vratili iz Grčke. Ja sam se skoro vratio, tako je. Te cene od 3,5 do 4,5 evra, to su cene na plažama. Dakle, kad koristite ležaljku i suncobran, ne plaćate to, ali zato kroz uslugu neko od pića, dakle, faktički plaćate i tu uslugu ležaljke i suncobrana i zato su te cene nešto veće, ali to je otprilike na onom nivou 2019. To zavisi, u mesto gde sam ja bio, recimo, to je koštalo 3,5 evra. Tako da, od mesta do mesta zavisi i nema tu nekih značajnih. A pisalo se da su poskupeli, da su cene više za 20%, pa zato sam i želela da proverimo. Ja to nisam primetio, iskreno da budem. Nisam primetio to, čak mogu da kažem da u restoranima konkretno smo svi bili iznenađeni i čini mi se da je utisak opšti od tog društva s kojim sam ja bio, a bilo nas je desetak, da su te cene u restoranima bila čak nešto niža nego 2019. godine. Jer ako nas sedmoro večera sa sve vinom, ribom i tako dalje i da to košta nekde oko 150 evra, onda... Sedam ljudi? Da. Pa to ne možete ni ovdje. Ja se ne sjećam da smo tako prolazili ranije, tako da zaista to sad sve zavisi od mesta do mesta. Zaista nije, nema pravila. Sad će da traže ljudi da kažete gde ste bili tamo. Da. Pa mislim, možemo da kažemo, nije problem. To je jedno malo mesto koje nema puno turista. Olimpijada se zove. Dakle, to je... Ako neko zna da je treba da idete u Grčku, to zna se. Nema gužve, tako je. Olimpijada, jel? Tako je. Dobro. Da li su ljudi i dalje oprezni ili mi se čini po pitanju Grčke? Kakva je situacija sa turistima? Jesu. I ja moram da kažem da poslednja dva dana kako se kroz medije provlači ta priča da ima veliki broj zaraženih i da će se možda nešto menjati i zatvarati, da je onako interesovanje značajno spalo i da se ljudi raspituju uglavnom da li će se zatvoriti granica, kada će se zatvoriti i tako dalje. Ono što je važno da kažemo da su svi grčki zvaničnici, pa čak i njihov premijer pre neki dan rekao da od toga nema ništa, dakle neće se zatvarati granica. Ove godine može dolaziti povremeno do, ajde kažemo, izmene nekih uslova. To se ne odnosi na ulazak u Grčku. Dakle, ove uslove koje sad imamo, to se sigurno, ja verujem, do kraja sezone neće menjati. Ono što može da se promeni, a to su uslovi za one koji nisu vakcinisani na samoj destinaciji. Dakle, oni su, odmah da kažemo, najveći broj zaraženih se u stvari desi u Atini, oko Atine, dakle u jednom velikom gradu, gde su otvoreni noćni klubovi i gde je veliki broj ljudi zaraženi u tim klubovima. Da, kažu da Halkidiki, Krf, Zakintos i Levkada miruju što se toga tiče. Pretpostavljam i Ostrva možda. Tako je. Uglavnom Atina, deo Peloponeza, dakle to je jedan deo gde najveći broj Atinjana i uveče radnim danima i posebno vikendom izlazi. Dakle, to su klubovi koji su na otvorenom, gde se skupio veliki broj ljudi. Nova regulativa kaže da ne mogu više tako da se skupljaju u tom broju, da će morati svi da sede, dakle, da više nema stajanja, gužve u tom smislu, da će biti redukovan broj ljudi koji dolazi tamo i to je uglavnom sve što se promenilo. Kad je reč o ovim ostalim uslovima, oni su ostali isti, dakle i tu nema većeg problema, čak čini mi se da kako vreme prolazi da su na granici bolje obučeni, da to lakše nekako brže funkcioniše sve na granici. Ali ljudi su se navikli, znaju što da očekuju. I dalje u zoni kada ulazimo u Grčku radi do 11? Ne, on je počeo da radi od pre 4 ili 5 dana, radi celu noć. Ali radi samo za izlaz? Ne, i za ulazak. Dakle, počeo je da radi u tom režimu od 0 do 24, jeste. Mislim da je 4 dana prošlo već. Nataša odlazila, a tad je izašla vest, to je bio prvi dan zapravo, još uvek nije... Nije, pa to je u Grčkoj, to smo pominjali, ne znam da li kod vas u emisiji, ali negde sam pomenuo, da kad je Grčka i Italija, recimo, u pitanju, sve što stavimo na snagu tog dana ne treba računati na to. Dakle, dosta to sporo funkcioniše dok dođu te zvanične informacije i u odnosu na... Da, oni čekaju papir u stvari. Tako je. Na granici uvek sačekaju taj dokument. Taj dokument u principu u toku dana stigne ili u toku noći. To se desilo na Evzoniju da taj prvi dan
su oni radili do 23, ali su već od ujutru u 6 sati kad su otvorili najavili da će u buduće raditi jer je papir umeđu vremenu stigao. Tako da sad nema nekih većih problema. Kažem, nekako se čini da je ta procedura ustaljena i da to ide malo brže nego što je bilo. Ima li razlike kada putujemo kolima i vraćamo se kolima i kada putujemo avionom? Ima, naravno. Ima. I to je ono što je nelogično malo, ali nažalost takvi su ustavi. Ajde sad prvo kad idemo u Grčku. Isto nam je avionom i kolima potreba nam je brzi antigenski test, dokaz o vakcinaciji ili PCR, je li tako? Samo da ne zbunjujemo ljude, pošto to kad tako nabrajamo, onda me svi pitaju i kaže, znači, nama sve to treba. Ne, ne treba. Dakle, ili je vakcina u pitanju da je prošlo 14 dana. Ako niste vakcinisani, onda je negativan PCR test, alternativa, 72 sata ne sme biti stariji. Ili, znači, ne i PCR i ovo, nego ili PCR ili brzi antigenski test koji ne sme biti stariji od 48 sati. I to su te tri osnovne stvari. Za decu, granica, tako je, granica 12 godina za decu. Oni koji su preležali, Grci su tu promenili i napravili jednu izmenu. Znači, oni koji su preležali COVID, do skoro su mogli da uđu svi oni čiji taj dokument, dakle, pozitivan PCR ili pozitivan antigen, nije smeo biti stariji od 9 meseci. Sad je to skraćeno i vraćeno je na onu regulativu koju ima Evropska unija. Dakle, ne smeo biti stariji od 6 meseci. I naravno PLF obrazac koji mora da se popuni od 7 dana pre ulaska u Grčku do 24 sata do ulaska. Popunjava se jedan obrazac za porodicu, odnosno za one koji putuju jednim prevoznim sredstvom. Dovoljno je da je jedan obrazac, ne mora da se popunjava za svakog pojedinačno. Avionom kad idemo svaka osoba posebno? I sve ovo što smo pomenuli važi za avion. S tim što kada se vraćate avionom u Srbiju, za one koji nisu vakcinisani, dakle za njih je potreban PCR test. Ukoliko ga nemaju, kada dođu u Srbiju, oni moraju ići u karantin. Za vreme karantina mogu da urade PCR test i da izađu iz karantina. Dakle, kada se vraćate kolima preko Severne Makedonije, Bugarske i tako dalje, ne treba vam ništa. To je ta nelogičnost koja je i dalje. Dakle, ne može se s antigenskim testom. Nažalost, još ne. Ja mislim da smo ovde pominjali to pre jedno mesec dana, da smo mi to tražili od našeg kriznog štaba, ali još uvek nemamo nikakav odgovor. Šta ste još tražili od kriznog štaba? Mi smo svašta tražili, mi smo tražili i da za deca do 16 godina bude besplatan PCR za one zemlje za koje je to neophodno, jer deca nemaju mogućnost da se vakcinišu. Mi imamo situaciju da cela Evropa se sad negde usaglasila da deca do 12 godina mogu da putuju bez ikakvih dokumenata, međutim imamo tu taj broj dece između 12 i 16 godina, znači tu te dve, tri generacije koje također ne smaju da prime vakcinu, za njih je neophodan PCR test i smatrali smo da je potpuno logično i normalno da deca koja nemaju izbor, dakle ne mogu da prime vakcinu, za njih bude besplatan PCR test ili antigenski test, međutim tu još uvijek nismo dobili odgovor i ovo je stvar jako bitna, dakle, ta nelogičnost da kada se vraćate avionom sa bilo koje destinacije vam je potreban isključivo PCR test, a za sve to vreme sve ove države nama prihvataju i antigenski test kad ulazimo u te zemlje. Ja se nadam da ćemo to negde u nekom momentu rešiti. Da li ljudi mogu bilo gde da urade u Grčkoj PCR test? Može, da. Radi se, čak jedan veliki broj hotela nudi tu uslugu. Možete na recepciji da se dogovorite i da uradite. Cene variraju od 25 do 40, 45 eura. Da li je brže, želite rezultat? Tako je, to je pitanje od laboratorije do laboratorije. Također, oni koji idu kolima, to mogu da urade i antigenski i PCR test mogu da urade i u Severnoj Makedoniji. Dakle, još uvek je to sve normalno. Grci još uvek ne insistiraju na zelenom sertifikatu. Dakle, možete preći i sa tim potvrda. Dobro. Kada govorimo o zamenskim putovanjima, koliko je iskorišćeno, da li je, što se toga tiče, sve u redu? Jesu li... Pa u ovom trenutku jeste. Sezona teče, mi nismo zadovoljni, ja moram da kažem, sa brojem ljudi koji se prijavljuje kada je reč o zamenskim putovanjima. Što se ne prijavljuje? Pa ne znam, to je sad situacija koja je dosta čudna. Jel nemaju, nisu zadovoljni sa čime? Pa ne verujem da nije. Agencija se zaista trude. Mislim, najveći broj agencija zaista izlazi u susret gde je to god moguće, jer to je veliki balast i za agencije, pa naravno i za putnike. Imam utisak da još uvijek strah postoji, imam utisak da ova kriza je ostavila onako neke dublje posljedice, moguće da ljudi nemaju novca prosto da putuju. 32-33% je otprilike tek do sada ugovoreno i bit će iskorišćeno. Ja se nadam da će do kraja sezone to bar preći 50% onoga što smo imali. Ljudi moraju da prihvate tu činjenicu da mi nismo radili 16-17 meseci, da ukoliko se ne realizuje veliki broj tih vouchera i ukoliko se ne realizuje ova sezona na jedan pristojan način, da će jako teško biti obezbediti novac za januar kada bude trebalo da se vrati. Dakle, mi moramo iz nekakvih prihoda obezbediti taj novac.
Imamo naravno i problema. Tek sad vidimo do koje mere je kriza uticala na rad turističkih agencija. Kakve su procene? Par agencija koje prestaju da rade, dakle koje mi sad pokušavamo na neki način, kad kažem mi, mislim svi zajedno, i država i mi kao udruženje i druge kolege, pokušavamo da održimo u životu, dakle da prosto na neki način nastave da rade, ali jako teška situacija. I imamo taj nesrećni slučaj koji se desio sa najvećim grčkim turoperaterom u Zenidisom, koji jest na ivici je propasti, još uvek nisu proglasili bankrot. Ja ću sa nekim kolegama verovatno imati sastanak sledeće nedelje u Solunu sa nekim advokatima, gde vidimo na koji način mi možemo da utičemo da se to na neki način spreči ili da se zaštite interes. I s druge strane, insistiramo i imamo tu negde podršku našeg resornog ministarstva da se međudržavnim nekakvim dogovorom pokuša da nađe neko rešenje, jer u pitanju su ipak novac naših pravnih lica i naših građana koji su dole uplaćeno negde, procena je da između 4-5 miliona eura je ostalo u vlasništvu ove agencije. A šta, kakva je odgovornost ovde tih agencija koje su radile ili ogranaka? A meni tu jako smeta kada sve stavljamo isti koš, što je nekako manir postao ovde. Svake godine se zaista dešava ne u Srbiji, nego svuda u Evropi da agencije propaduju. To je jedan izuzetno rizičan posao inače. Dakle, ovde što se tiče ovih agencija koje, pre svega agencija Muzenidis, pa i ovih drugih koji imaju nekakve dodirne tačke, najveći broj, evo sada skupljamo te informacije, najveći broj ljudi je zaista taj novac u Grčku prebacio. Dakle, kad kažemo 4 miliona, pričamo o novcu koji je prebačen preko računa za koji postoje dokazi. U najvećem broju slučajeva tu apsolutno nema nikakve, pričamo o pravnoj odgovornosti vlasnika. Dakle, oni su radili sve kako treba. Dakle, vi ste uplatili aranžman, oni su sutradan taj novac prebacili u Grčku. Njihov partner u Grčku taj novac nije prebacivao dalje hotelima i onome koje je trebalo, i tu je nastao problem. Oni svi posjeduju polise osiguranja od insolventnosti, dakle, te agencije u Srbiji. Mislim da je najgori scenario da te agencije propadnu, da osiguravači obeštete putnike, a da mi poklonimo 4 ili 5 miliona eura dole u Grčkoj, dakle, firmi koja treba da propadne, iako ona ima neku imovinu, dakle, to je firma koja je imala svoje avione, hotele i tako dalje. Mi ne poznajemo dovoljno dobro grčki zakon i iz tog razloga jeste ugovoren taj sastanak dole u Solunu, da vidimo na koji način možemo sada u tom predstečajnom postupku da eventualno zaštitimo taj novac koji je dole. Da li će i na koji način će to trajati i koliko će to trajati, to zaista ne znam. Eto, molimo za strpljenje. Imamo naravno i agencija velikih koje su prebacili novac, ali oni iz svog prometa to mogu na neki način da pokrivaju. Ti putnici nemaju problem, dakle oni će putovati. Ali imamo i malih agencija koje su prebacile par stotina hiljada evra i koji nemaju drugih sredstava da na bilo koji način reše taj problem. Dakle, malo strpljenja. Ja se nadam... Dakle, kako sam razumela, najgori scenario je da agencije obeštete... Najgori je... Odnosno, osiguravajuće kuće da... Obeštete putnike, jer ćemo onda zaista taj novac ostaviti negde u Grčkoj i eto, pokloniti Grcima tih 5 miliona, što mislim da nije u interesu nikom. To može da bude jedna potpuno antipropaganda Grčke generalno kao destinacije, i mislim da naše ministarstvo sa grčkim ministarstvom mora da nađe način kako ćemo zaštititi te interese. To se desilo i u Rumuniji, i u Bugarskoj, znači nismo mi jedina zemlja, u Rusiji takođe. Rumuni su već uveliko u pregovorima sa grčkom državom, tražeći nekakvo rešenje kako će da se zaštiti. Kod njih je dosta više novca nego ovde, ali u svakom slučaju potrebna je i podrška države u tom smislu, i ja verujem da ćemo tako nešto i napraviti, zaista. Dobro, kakva je potražnja za drugim destinacijama osim Grčke? Pominje se i Albanija. U Crnoj Gori je još u junu bila prilično velika gužva, odnosno na to kako je bilo prošle. Pa, interesovanje postoji, to stalno pričamo. Ono što je zanimljivo je da Crna Gora i Albanija kao dve destinacije koje ne zahtevaju nikakva dokumenta, dakle možete ući slobodno u njih. Ishodno tome da je Crna Gora zaista spustila cene, pa čak i do 40% u određenim objektima, hotelima i tako dalje, da u Crnoj Gori ove godine nema Rusa, nema Ukrajinaca, dakle nema onih tržišta koje su njima dominantna bila ranijih godina, oni su se nekako opredelili prema ovom regionu i to daje dobar rezultat, bar kad je reč o Srbiji. Mi u ovom trenutku imamo nekde oko 30% više ljudi u Crnoj Gori nego što je to bilo u istom periodu 2019. godine. Kad je reč o Albaniji, to nije... To se vidi čim odeš. Tako je, tako je. Na prvi pogled možeš da pratiš. I oni su jako zadovoljni, moram da kažem. Dakle, kapaciteti popunjeni oko 50%, što je sasvim dovoljno da vi možete normalno ipak da nastavite da radite. Za mene iznenađenje do koje mere
Ja nisam bio par godina u Crnoj Gori, moram da kažem da sam iznenađen pre svega kvalitetom privatnog smeštaja i čistoćom koja je evidentno drugačija nego što je to bilo ranije. Kad je reč o Albaniji, mi tu teško možemo da pravimo neke komparacije jer to nije bila destinacija koja je nama bila zanimljiva do prošle godine. Prošle godine se prvi put onako ozbiljno pojavila. Ali statistika je tako čudna nauka, možete da je zloupotrebite vrlo često, tako da ja volim da napomenem da to nisu velike brojke, ali statistički mi u Albaniji u ovom trenutku imamo 100% više gostiju nego recimo 2020. Dakle, prošle godine kada je u Albaniji bilo negde oko 40.000 ukupno u sezoni, mi očekujemo da to ove godine bude negde između 80.000 i 90.000 ljudi u Albaniji. Dakle, to je zaista onako jedan sad pristojan broj. To je destinacija koja ulazi u red tih 5-6 eventualno najposećenijih. Naravno, veliko interesovanje postoji za Tursku. To je familijarna destinacija, destinacija gde postoje veliki broj porodica. Oni su tu fleksibilni, deca do 18 godina ne moraju imati nikakve uslove, dakle oni su tu najfleksibilniji. Imamo naravno Egipat, Tunis, Kipar, to su sve destinacije koje su nama zanimljive. Bugarska, da ne zaboravimo, jedan deo istočne Srbije zaista inklinira ka toj destinaciji i to je već godinama tako. Naravno, Hrvatska je destinacija koju vole naši građani, ne u tako velikoj meri. Hrvatska je izmenila pravila ulaska skoro. Tako je, i ne samo Hrvatska. Sad imamo tu situaciju, u jednom momentu smo imali Hrvatsku, Sloveniju, Češku, Mađarsku, dakle sa ove četiri zemlje da je moglo da se putuje bez ičega. Hrvatska je prvog dana kada je Evropska komisija insistirala da se uvede zeleni sertifikat, vratila na te stare mere, dakle potrebno je to vakcinacija, testovi i tako dalje. Imali smo možda 7 dana kada nije trebalo ništa. Od juče i Češka izmenila te uslove, dakle tamo je takođe moglo da se putuje bez ikakvih dokumenta. Od juče su vratili te stare uslove, da tako kažem, vakcina, testovi i tako dalje. Malo je tu strah od ovog novog soja koji se širi po Evropi, a sa druge strane i Evropska komisija insistira da kompletne članice Evropske unije insistiraju na zelenom sertifikatu koji podrazumeva upravo ove testove i vakcinaciju. A Grčka se očigledno ne plaši novog soja, pošto kažu da se neće biti zatvaranja, ali šta je ono što možemo da očekujemo u narednom periodu? Treba da pratimo, svakodnevno se menjaju uslovi, ali ka čemu ide? Pa što se tiče Grčke, Turske, ovih glavnih destinacija, ja verujem da će to tako biti i u Španiji, koja je takođe otvorila svoje granice. Jedino još uvijek nemamo Italiju, koja je naklona još uvijek zatvorena. Ja verujem da će svi pratiti po regijama kako to funkcioniše i pokušati da na najbolji mogući način privedu sezonu kraju. Tu imate jedan ekonomski moment koji je jako bitan i koji je premijer Mitsotakis pre neki dan i rekao da je Grčka uložila preko 30 milijardi eura u turistički sektor tokom ove krize i da jednostavno novca više nema. Dakle, oni moraju da nastave da rade ili preti potpuni kolaps turističke industrije. Ono što je problematično, ne samo za nas, nego za celu Evropu na globalnom nivou, je da ukoliko dođe do nekog takvog kolapsa, da li u Grčkoj, da li u Španiji i tako dalje, da se to mora odraziti i na naša tržišta. Dakle, novac koji je u tim zemljama, u toj situaciji teško da ćemo naplatiti. Mi imamo sad situaciju, recimo, da su Italijani produžili rok za ove zamenska putovanja, za povraćaj novca. Dakle, taj rok je bio 1. januar. Oni su ga produžili na 1. januar 2023. godine. I mi već sada možemo da vidimo problem kod agencija naših, koje recimo u Italiji imaju novac, da u januaru će morati da vrate novac strankama, a da oni taj novac neće moći da dobiju tek za godinu dana. I pitanje je da li će to moći i na koji način će moći. I tu moramo tražiti neka rešenja da vidimo kako da se pomogne ljudima koji su zaista taj novac prebacili u inostranstvo. Priča se dosta o turistima koji dolaze u našu zemlju. Kakva je situacija što se toga tiče? Imali zainteresovanih? Pa, evo sad exit, vidimo da tu, ima dosta stranaca. Ima dosta stranaca, ja bih rekao da je jako dobro organizovano. Dakle, osim onih nekih epidemioloških mera za ulazak, videli smo da niko ne može ući na koncerte ko nije testiran. Dakle, u Novom Sadu na sajmu i organizovano besplatno testiranje za sve one koji imaju karte ulaznice za exit. Bez toga se ne može ući. Ja se nadam da to neće pogoršati sliku. Svi smo se negde malo plašili tih velikih okupljanja da to ne donese nekakve nove probleme. Dakle, osim exita imamo jedno povećano interesovanje sa nekih tržišta, pre svega sa tržišta iz okruženja, pa onda eto i Izrael, Turska, dakle to su zanimljive zemlje. Ono što se zadnjih dana često pominje... Indici. Jeste, to me uglavnom ljudi pitaju. Šta je s tim? Je li ovo karantin?
karantin turizam. Pa ja ne bih to tako da nazovemo, zato što nisam siguran do koje mere je to organizovano. Dakle, znam da nije organizovano u smislu da nemamo turističke agencije koje se bave time. Jednostavno, Srbija je na zelenoj listi Evropske unije. Indija je na takozvanoj crvenoj listi. Indijci da bi putovali bilo gde u zapadnu Evropu ili išli da rade, recimo, na Ujedinjene Arapske Emirate, imaju sada problem jer moraju da provode 14-15 dana u karantinu u tim zemljama u koje idu na konačno odredište o svom trošku i to je značajno skuplje nego da borave, recimo, u Srbiji koje je na zelenoj listi gde se podrazumeva ako provedu 14 dana i to mogu da dokažu, da uz negativan PCR test mogu ući na te destinacije bez karantina. Dakle, to je nekakav početak priče. Karantin turizam. Pa jest, ali mi imamo... Mislim, nije džabe tako nazva. Tako je, pa slažem se. Ima veze. Mislim, što ne znači da je ne znam kako loše, nego prosto ljudi imaju svoje razloge. Oni su to... To je krenulo tako individualno. Neko je to video da im to odgovara. Mi imamo bezvizni režim sa Indijom, to je još jedna od prednosti. Nemamo direktan let koji povezuje Beograd i New Delhi, ali su oni raznim aviokompanijama stizali u Srbiju. Da bi ušli u Srbiju, dakle, ne treba im viza, ali im treba negativan PCR test. Kada uđu u Srbiju, oni su onda smeštaju i po privatnim stanovima, dakle, iznajmljuju privatne stanove, hotele, oni nešto malo bogatiji već odsedaju i po hotelima. Nema, kažem, nema još organizovanih grupa tog tipa koji dolaze, ali ih ima jedan broj u Beogradu i u Novom Sadu. Pa dobro, ali ako to ide... Ide, mislim, to je trenutno neki posao i sigurno... Možete se pojaviti u ponudi neko? Pa moguće, nešto se pominje čak da će se uvesti čarter linija iz Delhija za Beograd u nekom narednom vremenu, ali onda je to već bolja stvar jer onda možemo da držimo pod kontrolom celu tu akciju. Pa to, da. Treba staviti u sistem ako to već negde ide. I svakako se testiraju kada... Ne, oni se testiraju, dakle, kada ulaze, ulaze sa negativnim testom. Onda posle 7 dana, dakle, oni imaju obavezan karantin od 7 dana. Testiraju se sljedeći put da bi mogli da izađu iz tog karantina i onda na izlasku iz Srbije još jedan put. Ali ono što hoću da kažem, njima se sad pruža mogućnost, to je od pre par dana vlada Republike Srbije donela odluku da stranci koji borave minimum 2 noći u kategorisanom objektu u Srbiji mogu da apliciraju i za vakcinaciju. Dakle, oni umeđu vremenu za tih 14 dana se recimo mogu i vakcinisati u Srbiji. I potroše neki novac. I potroše sigurno neki novac, koliko god, ali to je više nego što je bilo prošle godine. Pa da. Dobro, pa dobro. A koliko ih ima? Imaju li postavljene neke procene? Pa nemamo podatke, to ja još uvek nemam. To bi trebalo da bude negde krajem ovog meseca za juli mesec, pa ćemo o tome pričati kad dođe vreme. Dobro, pa ništa, čekamo, pratimo da li se menjaju uslovi, pa ćemo se čuti ako bude nekih bitnih promena. Absolutno, tu smo. Da to vam je sada... Šta da vam radi? Ništa, tako je, to se podrazumeva. To je sad sezona i morate biti dostupni i imati odgovore na svako pitanje. Tu sam. Hvala vam još jednom. Hvala vam.